Sada, nova epizoda mini Q&A-a, tema ovoga Q&A-a je sport. Nisam hteo da radim video na ovu temu, ali vi ste insistirali, ovo će da bude najgori mini Q&A i neću ponavljati ovu temu, odmah da vam kažem. Po mojim odgovorima vidjet ćete i zašto. Pa da počnemo. Prvo pitanje, pratiš li sport? Ne. Nikad nisam pratio sport, niti imam želju da ga pratim. Ne znam da li ima poente da odgovaram na naredna pitanja, ali ima 22, odgovorit ćemo. Sljedeće pitanje. Da li gledaš fudbal i za koga navijaš? Ne, i ne navijam. Ne razumem navijanje. To mi je jako cringe. Ako se desi da igrom slučaja gledam neku utakmicu, ja samo navijam za dobru igru. Znači, ne zanima me ko će da pobedi, bukvalno me boli uvo. Čak i da Srbija igra ili neki srpski tim, apsolutno me ne zanima. Bitno mi je samo da je igra interesantna za gledanje. Ako nije, onda me boli uvo za ishod. Sljedeće pitanje je. Teretana ili borilačke veštine? Pa mislim, za neke borilačke veštine ti je potrebna teretana, a za neke nije. Ali ono, šta znači teretana? Jel to kažeš samo vežbe snage? Jel to uključuje kardio? Mislim, nedovoljno jasno pitanje, ali bitno je vežbati oba. Ne moraš nužno da vežbaš borilačke veštine, nije ti to potrebno u životu, ali bitno je da budeš zdrav. Sljedeće pitanje. Da li sam trenirao više od 2 sporta? Jesam. Trenirao sam 4 ukupno. Prvi sport sa 3-4 godine, ne znam kako se zove, ali samo nas puste u salu i mi trčimo, skačemo sa strunjača, penjemo se po ripstolu, imamo, ne znam, čunjeve neke, imamo lopte, konopce koji vise sa plafona, znači svašta nešto, ne znam kako se zove, ali to je kao bio trening da ispraznim energiju. Pa sam aikido, realni, ne običan, realni aikido, pa košarku i jako kratko boks. Sportom ne računam teretanu i tako to treniranje kod kuće. Ako to računaš, onda je 5 sportova. Sljedeće pitanje je. Koji sport mi se čini najzanimljivijim, a koji najbezveznijim? Svi sportovi su mi glupi. Ali možda najgluplji je rvanje. To mi jednostavno nije jasno. Ni zašto bi neko odabrao da trenira, ni zašto bi neko odabrao da gleda. Ali eto, toliko o tome. Sljedeće pitanje je. Pošto sam u video školi stavio da sam trenirao karate i košarku, da li sam ikad poželeo nešto drugo da treniram? Nisam stavio karate, nego realni aikido. Samo stavio sam lika u kimonu, ali ista je oprema za realni aikido i za karate, nebitno. Ne želim ništa da treniram. Ja bi najradije da ne moram da treniram, ali moram, nažalost. Sljedeće pitanje. Da li mislim da je sport pre bio bolji u smislu da se nije sve vrtelo oko novca? Ne, uvek se sve vrtelo oko novca, ali opet, nemam pojma, ne pratim sport, tako da ne znam kakav je sada, da li se sve vrti oko novca, nemam pojma. Sljedeće pitanje. Da li misliš da je okej što na času fizičkog, ukoliko devojčice žele da igraju fudbal, nastavnik kaže da je to muški sport, a da je za njih odbojka? Ne, naravno da nije okej. Ako devojčice žele da igraju fudbal, nek igraju fudbal. Ako dečaci žele da igraju odbojku, nek igraju odbojku. Mislim sad ne može neki sivonja od 2 metra da igra odbojku sa devojčicama, zato što će da ih povredi. I isto tako ne mogu devojčice da baš igraju agresivno. Ako nisu vešte u fudbalu, onda ne mogu da igraju baš agresivno sa dečacima, zato što oni nemaju milosti, povredit će ih. Ali ako devojčica inače dobro igra fudbal, nemam ništa protiv. Sljedeće pitanje. Ko je najbolji fudbaler svih vremena? Pojma nemam. Ronaldinho, verovatno. Sljedeće pitanje. Mišljenje o ljudima koji se nerviraju dok gledaju utakmicu. To je jako nezrelo ponašanje, jako cringe ponašanje. Ti ljudi treba da se stide svog ponašanja. Sljedeće pitanje. Koji sport sam jako volao, a nisam ga trenirao? Ni jedan. Šalim se. Ima par sportova koji su onako kao okej. Naprimer, stoni tenis, bilijar, pikado i tako nešto što sa društvom je zanimljivo igrati. Ali ne bi voleo da to treniram. To je izađemo na mesto gdje može da se igra neka od tih igara, igramo malo, idemo kući i to je to. Sljedeće pitanje je. Koji sport sam najviše igrao kao dete ili kao odrastao? Košarku, najverovatnije, to sam trenirao 12 godina, aktivno sam se bavio, osvajao razne turnire, medalje, tako da to sam najozbiljnije trenirao i najviše. Sljedeće pitanje. Zašto stalno treniram kod kuće umjesto u teretani ili napolju? Zato što imam sve uslove da treniram kod kuće. Zašto bi izlazio napolje ili išao u teretanu? Zašto bi trošio pare na teretanu kad imam apsolutno sve uslove za trening kod kuće? Malo glupo pitanje. Druga stvar, ljudi koji trče napolju, meni su jako čudni. Ja ne znam kako neko može samo da izađe napolje i da trči. Ja to ne razumem. Ajde u teretanu, odeš u teretanu, imaš traku tamo, trčiš, imaš razne vežbe, tegove, to sve ima smisla. To je mesto za treniranje. A da izađeš napolje i da trčiš, nemam reči. Sljedeće pitanje.
Kakav sam bio u fudbalu? U napadu ne baš toliko dobar, u odbrani sam bio odličan i volao sam da igram odbranu. Drugi ja stanemo, on je golman, a ja sam odbranbeni igrač i nas dvojica samo ćaskamo dok ovi naši igraju u napadu. I onda kada dođe lopta na našu polovinu, ja odbranim, izbijem napred i onda nastavim da ćaskam. Tako sam ja igrao fudbal. Sljedeće pitanje je: ako možeš da izabereš samo jedan sport koji bi postojao, koji sport bi to bio? Ne znam, brate. Sve jedno je. Apsolutno je nebitno. Zato što ja taj sport neću ni da gledam, ni da igram. Neću imati dodirne tačke sa tim sportom. Ako se u sport ne smatra ovo treniranje kod kuće, ako se to smatra sportom, onda bi to odobro. Sljedeće pitanje je: šta mislim o basket 3x3? Isto što i mislim o ostalim sportovima. Sljedeće pitanje je: da li se trenutno bavim nekim sportom? Treniram kod kuće, imam bicikl, imam traku za hodanje, ali sada sam provalio kako mogu da vozim bicikl i da koristim kompjuter u isto vrijeme, tako da mi je bicikl postao primarna stvar. Imam, ne znam kako se to zove, ali to je za sklekove, da ne moraš da stavljaš ruke na patos, uhvatiš to i onda se time nasloniš na patos i onda imam to za sklekove, imam tegove, imam šipku za zgibove, šta mi još treba, mislim, ne treba mi ništa više, sve ostalo mogu da radim na patosu, imam prostora za sve ostalo, tako da. Sljedeće pitanje: da li sam ikad bio povređen tokom sporta? Jesam. Sjećam se, igrao sam jednu utakmicu i sudija mi je rekao da sam ružan. I to me baš povredilo. Šalim se. Gomilo puta sam padao i izvrtao zglob. To nije ništa. Jednom se sjećam da sam uleteo u ripstol i udario glavom u radijator, koji je bio odmah iza ripstola. I ljudi su mislili kao, jao ne, prekidaj utakmicu, zovi hitnu pomoć. Ja se samo izvlačim i kao, boli glava, ali sve u redu, nastavljamo igru. Oni me gledaju, brate, ti nisi normalan. A bio sam izdržljiv, dosta. Možda i sam i sada, ali ne dolazim u takve situacije da se tako povređujem. Sljedeće pitanje je: da li volim da gledam košarku i koji mi je omiljeni igrač? Ovako, kada je košarka u pitanju, ona zapravo može da bude i interesantna za gledanje, zato što je dosta dinamično, brzo se kreće igra, mali je teren. Ali problem kod toga je zato što niko ne poštuje pravila košarke i strašno mi ide na živce. Apsolutno svaki igrač koji na terenu drži loptu napravi korake svaki put kada počne se kreće. I sudija ništa ne svira i meni to ide na živce i ja zbog toga ne mogu da gledam utakmice. Ali bukvalno, to je razlog zbog kojeg kada sam počeo da treniram košarku nisam mogao da gledam i tada sam odlučio da neću gledati, od tada sam probao da gledam nekoliko puta i svaki put iz istog razloga ne mogu da gledam. Ne znam zašto to dozvoljavaju. Ako neće poštuju pravila, zašto postoje pravila? Dobro, nema veze. Sljedeće pitanje: ko je najuspešniji sportista sa Balkana? To me pitaš kao da ja znam neke sportiste. Novak Đoković, verovatno, nemam pojma. Ne znam da ti kažem nekog drugog sportistu. Sljedeće pitanje: šta sam trenirao od sportova? Već sam rekao, trenirao sam trčanje po sali, trenirao sam realni aikido, trenirao sam košarku i trenirao sam jako kratko boks. Možda mjesec i po dana. I ovo, kućna varijanta, ako se to zove sport. Ali eto, to sam sve trenirao. Sljedeće pitanje je: koji sport si trenirao kao mali, ali da ga i danas pratiš? Evo ovako, da razrešimo jednom za svakda. Ne pratim sport. Molim vas, ljudi, prekinite da me pitate bilo šta vezano za sport. Ne znam apsolutno ništa. Niti me interesuje. Ne zanima me. Igra se derbi. Ovaj osvojio to prvenstvo, taj turnir, taj kup. Ne interesuje me. Meni je to ekvivalentno ljudima koji su opsednuti, ne znam, animeom ili Marvelovim filmovima ili stripovima. Znači, zamislite osobu koja je opsednuta stripovima i samo o tome priča i pitate: jesi pročitao novo izdanje Spidermana? I onda pomisliš koliko je ta osoba čudna i samo to preneseš na nekoga ko te non stop pita o sportu. Ista stvar je. Jednako su cringe, jednako su nepodnošljivi i jednako me ne zanimaju. Da razrešimo. Nemojte više mi postavljati pitanje o sportu, završili smo. To je bilo to za ovaj mini Q&A. Kao što sam rekao, tema se neće ponavljati, nema potrebe da se ponavlja, nemam šta da kažem. Sad vrtao sam non stop isto, ne pratim sport, niti me interesuje da ga pratim. Neće se pojaviti sport koji će da me interesuje. Nije zabavno uopšte za gledanje. Nije zabavno za praćenje, smara, kraj priče. Od sljedećeg mini Q&A ćemo da počnemo sa onim specifičnim temama. Znači, počet ćemo da ponavljamo teme, ali će da budu specifičnije. Naprimjer, neće biti igrice, nego će da bude neka vrsta igrica, tipa pucačine. Nek bude pucačine da bude sljedeća tema i onda ćemo da idemo jednu po jednu. Vi svakako, ako imate dobre ideje, pišite u komentarima. Vidim da pišete, ali neke nisu baš prikladne, neke su mnogo privatne. Nemojte da mi predlažete privatne teme. Ljudi su pisali posao, ljubav,
ne znam, tako te stvari. To su mnogo privatne teme, jednostavno nemam šta da odgovaram na ta pitanja. Ili, na primjer, ljudi kažu, ajde, pitanja o društvenim mrežama, koje biste mi pitanja postavljali vezano za društvene mreže? Ili tako ne, ili balkanski youtuberi. Ne postoje pitanja koje biste vi meni mogli da postavite da to bude interesantno za video. Mislim, svakako pišite stvari u komentarima. Ako su dobre teme, iskoristit ću ih. Ako nisu dobre, neću ih iskoristiti. Kraj priče. Dobro, to je bilo to. Like i subscribe, uključite zvonce da ne propuštate ove videe i na ovom i na ostalim kanalima, pogotovo na glavnom kanalu. Ako do sada niste stigli ni jednom da postavite pitanje za mini Q&A, obavezno upalite zvonce na glavnom kanalu da biste dobijali obaveštenja o tome kada su formulari otvoreni. I obavezno, ako otvorite formular i on je zatvoren, proverite malo kasnije, zato što ja otvorim taj formular, postavljeno je, lupam, 25 pitanja, ja pobrišem više od pola, zato što ili nisu vezani za temu, ili su ponovljena pitanja, ili su glupa pitanja. U svakom slučaju, proveravajte. To je bilo to, like i subscribe i vidimo se u sljedećem videu. Jel prošlo 20 sekundi?